Ćao. Ui! Ps. Opa, opa. I pozdrav YouTuberima za novom klipu i danas igramo God Simulator i prvi put facecam, nisam ni ružan, nisam ni lep, nemam pojma, morate vi da odlučite šta da kažete i rekao bi samo da počnemo. Moćna igra baš. Mi smo ovdje. Šta mi gledaš tu, a? Da spavaš? Neće moći ove noći. Ajde, idi na trampolin, ajde. Nećeš ti, ajde ja. Ajde da postignemo neki skor. Ok, alright, easy. So, ajde da. Šta skačeš, ajde više, ne, jao, nismo uspjeli dalje da skačemo, ali dobro. Znači imamo neke moći da trčimo malo brže, inače nešto ovako, ne, čekaj, ovako i onda, ok. To nismo uspjeli baš, ali dobro. Čekaj, preskoči ovo, ok. To, malo baga, ok. Ajde bre, skači bre više. Više. Ok, nećemo tu, nećemo. To mi traje previše, skoro nam je što malo. Jo, kako da skočimo ovdje? Možemo da idemo gore. Kako ovo izgleda, brate. Moćno, tvoja mama. Vidi ga. Ok, ništa. Ovdje će biti sad zanimljivo. Mnogo zanimljivo, brate. Pa je ovo sad. Znači, kaži moj majci da sam je volio. Ćao. Ps. Opa. Jao, mi ćemo da umremo. Ništa od toga. Ok, idemo dalje. Šta je ovo? Policija ili šta je ovo reći? Ok, ne možemo da uđemo. Šteta. Ovo. Pa kako stojiš ovdje? To mora da se zapali. Gdje skačeš da bi... Gdje si ti pošao? Ok. Treba mi nešto da napuni. Ok. Kočnicu, to. Prečuti ovo. Te nas baci, bre. Pazi ovo, gdje smo mi ovo? Ajmo dalje. Ok, nemam pojma. Baš nemam pojma. Gdje možemo da skačemo, da preskočimo ovo. Ovamo. Znači, zeznuta igra, mnogo dobra. Ok. Šta je sad ovo bilo? Alright, hard. Ok, nešto smo umrli. Što baga, šta je sad? Šta je sad? Nešto laga. Malo pre nije bilo, Čekaj bre. Main menu, da restartujemo igru. Mada napravimo novu igru, pošto ovo mnogo laga bre. Šta je ovo bilo bre? Play. Ok, sad se popravila. Čekaj samo options. Da čuti ova muzika, glupo, previše glupo. Inače, malo je možda zvuk malo lošiji od mene, pošto facecam mi to možda i ne, vidjet ću. Ajde da skačemo sa, pa ima ovdje da se skače, to je baš super, da. Ajde stepenice sada. Ok, koči. Gore, hoćemo li prvo od prvog, ajde. Koliko skače, ok. Bagaž. Vidi ovo bre. Ok, šta se dešava? Ok, nešto previše baga. Respawn. Ne baga više, ok. To je dobro baš. Čekaj, pre nego što idemo da skačemo samo 3 puta, da vidimo šta ima ovdje. Šta ti je ovo? Motor. Star, ja.
Imaš dobre kuće ovdje. Ovdje sve uređeno, super, ali ja ću da ti prebijem ovo sve. Au, kako se zakuca. Au, ovo skola, lopta, moja lopta, hoću da igram sa loptom, izvini. Okej, ništa. Idemo malo ovamo. Šta ima ovdje u kući? O, lopta! Dobro sređeno. Sad ne više. Dobro da... to je već... Nema, tvoj malo, okej. Ti stojiš tu. Kuhinja ti strada, pazi ovo. Okej. Hoćeš nešto da jedeš? Okej, nema prolazaka tu. Dobre, beži tamo. Okej, nećemo ići gore. Nemam pojma šta ima gore. Možda neka bomba. Strah me. Da. Okej, idemo dalje ovamo. Iskok. Ništa od toga. Idemo dalje ovamo. Okej, to ti sad baš bilo super što si napravio. Halo bre. Ustani bre. Halo. Ovaj umro. Čekaj. Okej. Nešto sam stisnuo što ne treba. Koči bre. Gore. I dalje gore. I još više gore. Gdje možda da idemo. Pazi ovo. To ti je 10. Šta ti je ovo? Okej, to ti je neka bomba bila. Ali ja bih rekao da skočimo još jednom, čekaj. Da skočimo. Eto, spali smo. Treba mi nešto da pijem, stolice neću da sedim. Ajde ovamo. Čekaj još i ovaj hoće sam da ide. Pa pazi ovo. Čekaj, sad smo bili na ovoj. Ajde da isprobamo jednom ovu. I believe I can fly. Lol. Vidi ovo. I opet nazad. Okej, idemo ovamo. Mnogo moćna igra, pazi ovo. Okej, to ti je bilo sad moćno previše. Moć. Od Revolution. Nema pojma šta pričam, ali dobro. Idemo ovamo da... šta ima samo? Ništa naročito, ništa. Koči! Šta radiš bre? Okej, sad neće da radi. Ajde, nije to. Pa nije fora, brate. Malo više. Okej, neće. Ne, dopada mu se ta moć. Alo bre. Okej. Da vidimo. Super smo to uradili, baš super. Što malo laga. Okej, to se sad popravilo. Ili? Ne. Čekaj da respawnujemo malo. Ponekad laga, ne znam što. Sad može. Odjednom 3 FPS-a i odjednom 60. Lopta! Debac je. Zamisli ovdje da skočimo. Ne bi bilo do... Ovo ne bi bilo... Ovo što sam sad uradio ne bi bilo... dobro za nas. Uopšte ne bi bilo dobro. Okej, šta ima ovdje? Ajde da se popnemo malo gore. Čoveče, ova nije bre. Ovo što ovaj radi nije bre, Čekaj, možemo li da bacimo ovo? Šta ovaj radi, što sam htio da kažem, nije zdravo bre. Šta baguje ovo? Nešto ne možemo da idemo ili šta? Nema veze, ja ću...
Pozi ovo je. Nemam pojma gdje sam. Znači ovo ti je šumarska škola. Nemam pojma što pričam. Skoro imamo 50.000 skor, nemam pojma da trčim. Wow. Evo ga nešto, ne. Flipping easy, wii. Šta ti je to sad bilo? Čekaj sad, the epic. Šta ti je to sad? Ovo moramo da bacimo lol. Čekaj, molim te, ovo moramo da ispravamo. Please. Ok. Mislio sam da će me baciti negdje 1000 metra tamo. Ok, može i ovo. Pazi, ovo je. Ništa od toga. Idemo dalje ovamo. Ok, ovdje nešto baga ili ne bi trebali da idemo ovamo. Kraj mape ili rade još. Ti pevaš. Ovo je kraj, ovo je moja mašina. Ja hoću malo. Mogu li ja da vozim? Alo bre, mogu li ja? Jepa. Eto ti tvoju mašinu, eto ti. Ajde, čao. To sam rekao, brate. Padi ovo. Ok, ovo je nas bacio nazad. To nisam sad baš teo, ali dobro. Ne, sad ću da te razbijem. Razbit ću te. Preko njega. Šta vi tu? Gdje si ti pošao, Gdje si ti pošao? Nećeš ti meni da bežeš tu. Pazi ovo. Prvo skače preko kola. Ništa od toga. Ok, opet ništa od toga. Čekamo te. Hoću ja malo da pijem. Ajde da idem ja u kola. Ovo je baš dobro se uništila. Na možete nešto da kupite, vidi ovo. Sad sam malo eksperimentisao i vidi šta se desilo je. Ok, to smo uništili. Idem u kuću sa ovim. Alo bre. Da ti zovnem možda... Neću. Mi smo ova dvojica ovani. Možda smo glupi, pa te ovo. Ovaj je umro. 100%. Čekaj. Jesi ga uzo? Ajde bre, uzmi ga. Ok, neće nešto. Može li ovo? To bi bilo nevjerovatno. Ako možemo trampolin da pojedemo. Šta da pojedemo? Čekaj da ponesemo nekog lika. Ovoga ćemo da ponesemo. Ajde s nama bre. Ne, uzeli smo stolicu, ajde. Idemo gore sa stolicom. Čekaj, hoću tebe. My mommy. Idemo ovako. Pa ovdje može. Što se sredi ovo, dobro. Ok ljudi, ja bih rekao da završim ovdje epizodu, pošto je sve uništeno, skoro što može da se uništi. Vidite ovdje plastenik je skoro uništen. Čekaj, opa. Ok, to bi bilo to što se tiče današnjeg klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidio, ostavite like, share ili sub je biti najbolji, ali dobro, kako hoćete. I to bi bilo to i vidimo se. Ćao.